Ja sam u stvari išao da vidim šta se dešava. Kada sam došao gore, video sam vojnika kako leži na stomaku. Ne diram pušku tog vojnika. Pipnuo sam ga i nisam našao puls. Zatim vidim drugog vojnika kako leži na leđima i mrda prstima leve ruke. I tada sam svojim mobilnim pozvao dežurnu i rekao da zovu hitnu pomoć. Upitao sam ga, sine, odakle je pucano. On mi je odgovorio tiho, iznutra. Na pripadnike gardijske brigade Dražana Milovanovića i Dragana Jakovljevića, prema istraživanju insajdera, na osnovu dostupnih činjenica, jeste pucao neko iznutra, ali istraga u tom pravcu nikada nije ni vođena. Vojna istraga utvrdila je 2004. godine da se radi o samoubistvu i ubistvu, odnosno da je gardista Dragan Jakovljević pucao u gardistu Dražana Milovanovića, a da je potom izvršio samoubistvo. To znači da su dvojica vojnika koji su prema svedočenju ostalih pripadnika brigade bili u dobrim odnosima otišli u obilazak objekta i u roku od 10 minuta se toliko posvađali da je jedan pucao na drugog, a onda izvršio samoubistvo. Samo 10 dana posle pogibije gardista, Vrhovna komanda vojske odlučuje da se osnuje nezavisna komisija koju su učinili eksperti i predstavnici tadašnjeg državnog vrha kako bi se utvrdile okolnosti ove tragedije. Na osnovu istih dokaza kojima je raspolagala i vojna komisija, nezavisna državna komisija utvrdila je da su gardisti ubijeni i da nalazi vojne istrage nisu tačni. Mi smo decidirano rekli, kad je izlagao kolega Savić, da smo isključili samoubistvo sa sigurnošću i Milovanovića i Jakovljevića. Znači, nijedan vojnik nije izvršio samoubistvo. Oni su ubijeni. FBI je na zahtev Srbije uradio balističku analizu i zaključio da nije bilo samoubistva, što znači da je dvojicu vojnika ubila treća osoba. Urađeno je posle toga i superveštačenje. Okružni sud u Beogradu obraća se Američkom ministarstvu pravde za pomoć. Američko ministarstvo predmet, odnosno dokaze, dostavlja šefu odeljenja za forenzičku patologiju i medicinska istraživanja okruga Michigan u Sjedinjenim Američkim Državama, Ljubiši Dragoviću, koji u Americi živi i radi već 30 godina i važi za jednog od najuglednijih stručnjaka. Superveštačenje pokazalo je isto. Gardisti su ubijeni. Izveštaj je još 2008. godine dostavljen Okružnom sudu. Ubrzo delovi nalaza iz izveštaja Dragovića dospevaju u javnost, ali kao nezvanična saznanja da je tim veštačenjem utvrđeno da je gardiste ubila treća osoba. Ljubiša Dragović u ekskluzivnom razgovoru za Insajder bez ograničenja objašnjava šta je zaključio na osnovu dokaza koji su mu dostavljeni iz Beograda. Rezultati moje pretrage i revizije svih materijala koje sam dobio indiciraju da su te ustreline izazvali ili izazvao neko treći. To je vaš konačni zaključak nakon analize dokaza? Jeste. Šta je ono što nepobitno ukazuje da je tu postojala treća osoba koja je izvršila taj zločin? Ne bih hteo da se upuštam u detalje, jer đavo je u detaljima, kako ja obično kažem kad treniram policiju i javne tužioce. Ti detalji su vrlo značajni, oni su dobro dokumentovani u materijalima koji su mi dostavljeni i oni nepobitno ukazuju na takvu situaciju. Vojnici Dragan Jakovljević i Dražen Milovanović bili su na odsluženju vojnog roka od juna 2004. godine. Završili su obuku, a u trenutku smrti bili su u sastavu straže koja obezbeđuje, ispostavilo se tada, tajni vojni objekat Karaš. Kompletnu istragu u vezi sa smrću dvojice vojnika vodio je vojni istražni sudija Vuk Tufekđić. U tom periodu vojno pravosuđe nije pripadalo redovnom pravosuđu, već je bilo deo strukture tada Vojske Srbije i Crne Gore. Tadašnji ministar odbrane Prvoslav Davinić kaže da je bilo važno da se u istragu uključi i Vojno-bezbednosna agencija, ali da je ta agencija to odbila uz obrazloženje koje je za njega, kako kaže, bilo neshvatljivo. Da se nije radilo o terorističkom aktu ili nekoj sabotaži i da samim tim to nije više bilo u njihovoj nadležnosti. A polazimo od pretpostavke
one koju je jedan deo ili veći deo javnosti prihvatio da se radi o trećem licu koje je ubilo, onda je bilo mesta angažovanju i vojnih bezbednosnih organa. Tadašnji načelnik Vojno-bezbednosne agencije Svetko Kovač, međutim danas, 12 godina kasnije, otkriva da je Vojno-bezbednosna agencija bila zainteresovana za ceo slučaj od prvog dana, ali da je tužilac odbio njihov predlog. Odmah posle pogibije dvojice vojnika, mi smo predlagali da se slučaj okvalifikuje kao teroristički akt, jer bi u tom slučaju Vojno-bezbednosna agencija mogla da postupa punim kapacitetom, dakle preduzima sve mere i prikuplja dokaze, odnosno razjašnjava ovaj slučaj. Međutim, tužilac nije mogao da nađe nijedan argument koji bi ukazivao da je to teroristički akt. I nije ga tako kvalifikao, nego kao akt ubistva. I zbog toga je u tom slučaju postupala vojna policija, a ne Vojno-bezbednosna agencija. Vojno-bezbednosna agencija je razjašnjavala samo jedan deo koji je u njenoj nadležnosti. To je vezano za ratni zločin, odnosno proveravala da li skrivanje haških optuženika ima neki uticaj na pogibiju vojnika. I to je bilo jedino njeno angažovanje na ovom slučaju. I šta ste utvrdili? Ja sam nekoliko puta upoznao javnost da pogibija dvojice gardista nije povezana sa skrivanjem Ratka Mladića. U međuvremenu, sa više strana utvrđeno je da skrivanje haških optuženika, odnosno tada Ratka Mladića, nije povezano sa pogibijom dvojice gardista. Na tome se međutim sve i završilo. Niko do danas nije istraživao koliko je pogibija gardista povezana, na primjer, sa onima koji su bili kao civili zaposleni u vojnom objektu Karaš. Taj objekat na dan pogibije gardista nije uopšte pretresan, niti su uzete parafinske rukavice od svih koji su se nalazili u blizini objekta ili u samom objektu. Vojna istraga završena je za 2 meseca. Konačni zaključak bio je da je jedan vojnik pucao na drugog, pa zatim ubio sebe. Tadašnji vojni istražni sudija Vuk Tufekđić odbio je da govori za Insajder bez ograničenja, uz obrazloženje da ga godinama napadaju, iako je svima jasno da je utvrđena istina. Kao podmetanje navodi tvrdnju nezavisne komisije da je u pitanju treća osoba. Ključnu ulogu u formiranju onoga što je bila istina vojne istrage je veštak Instituta za sudsku medicinu Branimir Aleksandrić. On je odbio intervju za Insajder. U intervju za naše novine 2014. godine je rekao: Reč je o takozvanom komplikovanom samoubistvu, kada je ubistvo veoma blisko vezano za samoubistvo. Tu nema elemenata krivičnog dela. Jedan vojnik je pucao u drugog i potom presudio sebi. Ovde se pokazuje nesposobnost tužilaštva da se slučaj konačno reši, ili su prihvatili moje mišljenje ili ne smeju to da urade. Istraga u kojoj sam ja učestvovao zajedno sa istražnim sudijom Vukom Tufekđićem i ostalim ljudima koji su bili angažovani u tom predmetu je bila zasnovana pre svega na činjenicama i dokazima koje smo zatekli na licu mesta. Istraga nije rađena na nekakvu zadatu temu, nego je rađena samo sa jednim jedinim ciljem, a to je da se utvrdi istina o predmetnom događaju. Ili da se približimo toj istini koliko god možemo. Da li su ovde uzete sve činjenice u obzir? Da li su svi... Svi raspoloživi dokazi do kojih smo došli, materijalni dokazi, svi podaci do kojih smo došli uzeti su u obzir. Rezultati istrage koje je sproveo Vojni sud, odnosno ono što je saopštio tužilac, ne potvrđuju postojanje, kad bi to suvoparno rekli, ne potvrđuju postojanje osnovne sumnje da je uopšte postojalo treće lice. Pa možda je loše urađena istraga. Sad, da li je loše, to je opet stvar za raspravu. Ali kada se pojavi bilo kakav dokaz i podatak, onda smo stanje stvari razjasnili. Prvi nalaz kojim je osporena vojna verzija događaja bio je izveštaj Državne komisije koju je formirao Vrhovni savet odbrane 10 dana nakon događaja u kasarni u Topčideru. Inicijativa je potekla od Prvoslava Davinića, tadašnjeg ministra odbrane, koji otkriva zašto je uopšte osnovana nezavisna komisija. Jedini organ koji ima ovlašćenje u tom trenutku bio je vojni istražni organ da obavi tu istragu. On je obavio tu istragu i izašao je sa određenim izveštajem. Taj izveštaj nije primljen sa potpunim prihvatanjem i kao što ste rekli, bilo je i drugih mišljenja i ta mišljenja su počela da se
šire u javnosti i o njima da se više priča kao tačnijoj verziji od vojne verzije, što je onda izazvalo određenu reakciju od strane državnih organa. Mi nismo hteli da zauzimamo stav da li je taj izveštaj tačan ili ne, jer mi nismo na kraju krajeva stručni da se izjasnimo o tome, ali smo bili ovlašćeni politički, pa na kraju krajeva i moralno, da preduzmemo druge korake koje su nam stajali na raspolaganju. A to je, da kažemo, u redu. Ajde da osnujemo nezavisnu komisiju ili državnu komisiju. Pa vam to govori možda da država nije verovala u nalaze? Unapred nije verovala, jer se komisija formirala 10 dana posle događaja. 15.10. Znači šta je 10 dana? 10 dana ništa ne može završiti jednu istragu. Najmanje komplikovana, kamoli da se donese konačni nekakav zaključak. U 10 dana je rečeno da se formira komisija radi nepristrasnog informisanja javnosti, porodica i tako dalje, tačnog. Znači, sumnja se. Zašto se sumnja u vojsku u tom momentu, to je već političko pitanje. Državna komisija utvrdila je suprotno od onoga što je utvrdila vojna istraga, ali to se, po svemu sudeći, nije dopalo državnom vrhu, odnosno članovima komisije koji su predstavljali politički deo. Osim eksperata, u komisiji su bili između ostalih i Prvoslav Davinić, Dragan Jočić, tadašnji ministar unutrašnjih poslova, Branislav Bjelica, tadašnji zamenik ministra pravde, Rade Bulatović, tadašnji direktor Bezbednosno-informativne agencije i Jovan Buturović, predstavnik Centra za civilno-vojne odnose. Nezavisnu, odnosno državnu komisiju činilo je 12 eksperata. Branko Zbutega, jedan od angažovanih stručnjaka, za Insajder bez ograničenja otkriva da je od početka sumnjao u dobre namere države da osnuje nezavisnu komisiju. I meni nijednog trenutka nije bilo jasno zbog čega se mi u tom vrhu državnog razmatranja, jer ovo jeste ubistvo par excellence državnog, gde država stoji iza toga. Prema tome nije tu bilo nikakve saradnje, bilo je više nekog nepoverenja i podozrenja. A u čemu se to ogledalo? Ja moram da vam kažem da smo mi kao članovi komisije bili izloženi posebnoj vrsti pritisaka, koji nisu bili ni malo prijatni. Recimo, ne znam kako bi se vi osjećali kad vam noću zvoni telefon i kada vam se nepoznati glas sa druge strane žice saopštava da oni znaju kojim putem moja deca idu u školu. Ili se javi ponovo neki drugi glas koji po starom oprobanoj terminologiji još iz vremena Slobodana Miloševića te proglasi za državnog izdajnika i stranog plaćenika. Znači, naš ceo rad se smatrao kao direktan atak na vojsku. Nezavisna komisija nije imala mandat da vodi istragu i utvrđuje ko je ubio gardiste. Njihov zadatak je bio da daju svoje stručno mišljenje na osnovu analize dokaza vojne komisije, šta se zapravo desilo 5. oktobra u kasarni Topčider. Znači, šta smo mi uradili? Mi smo dokazali da ne postoji samo ubistvo ni ubistvo. Znači, da bismo dokazali da postoji treće lice. Koje je treće lice? To nije posao komisije, to je posao policije, koja nikada to pitanje nije uradila. Ne da nije uradila, nego nije ni započela. Prema tome, to je posao policije, to nije bio zadatak da koji je komisija trebala da daje odgovor. Mi možemo da spekulišemo svemu tome, a da tvrdimo ne možemo ništa. U vojnoj istrazi je propušteno da se ispita šta je značila izjava tada ranjenog vojnika Milovanovića da je pucano iznutra. Preko toga se nekako olako prešlo. Pa ne znam da je se olako prešlo. Prvo, ta činjenica šta je tačno rekao Milovanović je proizašla iz iskaza svedoka. Svedoci su nepouzdani u tom smislu da li je dobro preneo, ali koliko ja znam i koliko sam ja u to vreme se interesovao i video taj zapisnik, taj koji je došao, ja mislim da se zove Kovačević, ako nisam pogrešio, ga pitao, sine, šta je bilo, da li je pucano na vas s polja ili iznutra? A on kaže iznutra. Šta to znači nije s polja? Ja ne, to je... Ne, on ga je pitao odakle su pucali. Ne, da li je pucano s polja ili iznutra. Dobro, i čak i da ga je tako pitao. I sad to znači iznutra, to znači nije s polja. Dobro, ali isto tako je mogo da kaže... Pa nije mogao ako je bio čovjek na samrti, na skrivljenju, ja ne znam, to je... Ja nisam stručnjak
kao što se sad neki proglašavaju da znaju šta je on hteo da kaže i tako dalje. Pa ne samo logično, evo logično razmisliti. Iznutra znači da je događaj unutra kruga. Ne iznutra može znači samo neko iz objekta. Da je izašao i pucao. A i ovaj drugi iz objekta. Ovaj drugi momak Jakovljević iz objekta. Pa da, ali mogu da kaže Jakovljević. Pa mogu je da kaže. Šta ja sad znam što nije to rekao? Pa evo ja vam govorim samo logično. Ali ne možemo iz toga što ne možemo... Ne, ali to je moralo se ispita. Razumem. Ali ne možemo iz toga što neko nešto nije rekao da tvrdimo kako to sad nepoznanica... Ne, zato što je rekao, ne zato što nije rekao. On je rekao iznutra, ali se nije vodila istraga. Iznutra mogu da kaže šta je bilo, šta se desilo. Vidite ovo, ako bi kazali postoji treće lice, a to pretpostavljam, postoji treće lice, to znači da je ostavio živog ovoga dečka. Koji to profesionalni ubica tako radi? U izveštaju nezavisne komisije se navodi između ostalog i sledeće. Ukoliko je Milovanović na pitanje sine odakle je pucano odgovorio iznutra, a po svedoku Pavloviću i majko Mila umreću, uzimajući u obzir sudsko-medicinski nalaz da je Milovanović u tom trenutku bio svestan i mogao pokretati gornje delove tela, mogu zaključiti da je to lice svesno teških zadobijenih rana i decidno mogu da izjavim da se tada sigurno ne laže. I to što je on rekao iznutra jedino može da znači da ne zna ime tog koji je pucao. Na pitanje ko je pucao ne bi rekao iznutra, nego bi rekao Dragan Jakovljević, jer zna ime Jakovljevića i njega poznaje. To je izjava Kovačevića koju ne može niko da potvrdi i pitanje je moglo glasiti i potpuno drugačije. Gde te boli ili gde osjećaš bol? Mogu je odgovoriti iznutra. Kovačević je zauzeo... Čekajte. Sad je neko došao, evo sad logično. Istrčao je iz objekta, video se puca i sad vidi krv ovog vojnika, sigurno ga neće pitati da te boli. Nego ga pita ono što je rekao. Odakle je pucano na vas? I on kaže iznutra. Da li se dovoljno istraživalo ko bi mogao da bude iznutra ili je to preko toga olako? Onda ulazimo, sada sa tim vašim pitanjem ulazimo, tako da kažemo, otvara se jedno drugo pitanje. Da li neko poznaje principe i pravila stražarske službe? Dobro, evo ne poznaje. Vojnik koji je na straži i koji vrši stražarsku patrolnu službu, ne sme niko da mu priđe. Ponavljam, ne sme niko da mu priđe. Samo ako mu on to ne dozvoli. Istog momenta, mak čijim prilaženjem, on momentalno zauzima zaklon, puni oružje i biva spreman da gađa. Drugo, stražarska služba je jedina ratna služba u miru. Znači, nema nikakvog, to znam iz ličnog iskustva. Ja sam obilazio straže noću. Momentalno vojnik uskače u rov ili zaklon, ubacuje metak u cev i tek onda viče stoj koji ide i tako dalje. Znači, vojniku na straži ne može da se priđe tek tako. Ne može bilo ko da mu priđe. Može da mu priđe možda neko ko je iz objekta, kog je on vidio. Ne može. Razumete o čemu ja govorim? Ja sam vojnike obilazio kao njihov starešina, ali bez obzira na to, on me zaustavlja i to sa napunjenom puškom. Me čeka. A šta je značilo iznutra? Zašto nikada nije to ispitano do kraja? Kažem, osim izjave, Kovačevićeve izjave, ja nisam nigde više imao prilike, tako da kažem, da čujem makakav komentar u vezi toga. Pa dobro, ali Kovačević je na licu mesta, pa je to pitao i to dao kao iskaz. To je u svakom slučaju nije dokaz da je ubistvo počinio treće lice. Ali možda bi bio dokaz da se istraga time bavila. Da se bavila ispitivanjem Da bi samo jedan iskaz, kad bi se istraga i koji sudski postupak zasnivao samo na jednom jedinom iskazu, koji je nemoguće proveriti. Kako je nemoguće? Nemoguće je proveriti. Pa postoje, znači, neki ljudi koji su tako u tom objektu. Dražen Milovanović, oni su bili sami. Dražen Milovanović je bio na licu mesta i Kovačević je bio na licu mesta. Dragan Jakovljević tada već bio mrtav. Koga pitati? Kod koga proveriti? Ako je rekao iznutra, znači, valjda dalje istraga treba... To Kovačević kaže. Ja ne mogu da... Pa vi kažete da on to... Što bi on imao razlog da izmisli? Mogao je odgovoriti i na mako, ja sam samo primjera rekao na koje pitanje je mogao odgovoriti iznutra. Pa zato što stvar je veoma jasna. Prema tome, mi smo u svom zaključku
napisali i stojimo da se treba nastaviti istragu u traženju NN lica. Prema tome, u ovom konkretnom slučaju, ovo što me vi pitate, to je posao za istražne organe i za policiju koja je u tom trenutku kada je izveštaj bio gotov i kada su došli izveštaji iz FBI-a i tako dalje, sve je stavljeno u fioku i nije se maklo toga. Prema tome, jednostavno, mi smo zemlja u kojoj institucije ne postoje, nego postoji ili ne postoji politička volja da se nešto uradi. Prema tome, taj termin politička volja pa je ključni odgovor na sve vaše dileme i pitanje. S kojim onda ciljem može da se kaže da je faktički formirana komisija čiji ste bili član, ako ne da se utvrdi šta se dogodilo u Topčideru? Cilj je bio, pod mom dubokom uverenju, da se javnost izmanipuliše. Da se javnost izmanipuliše, jer znate šta, Srbi su narod jako kratkog pamćenja i ono što se desilo juče, to je već daleka prošlost, da se stvari relativizuju, da se ceo predmet gurne pod tepih i da padne pod veo zaborava pod kome se i dan danas nalazi. Nakon ova dva potpuno oprečna veštačenja tokom predistražnog postupka pokrenuto je pitanje superveštačenja. Prva najava je bila da će se dokazi poslati u Wiesbaden, u institut gde je obavljeno i veštačenje dokaza u slučaju ubistva premijera Srbije. Predmet je poslat u nemački Wiesbaden na superveštačenje. Posle nekoliko meseci stigao je odgovor da oni ne mogu da urade veštačenje u razumnom vremenskom roku. Nakon toga predmet je poslat u američki FBI. Stručnjaci FBI-a su napravili pisani izveštaj koji je poslat u Srbiju krajem oktobra 2007. godine, ali urađeno je samo balističko, a ne i celokupno sudsko-medicinsko veštačenje. Veštak FBI-a Steve Kasper isključio je mogućnost da je bilo ko od gardista izvršio samoubistvo, čime je negirao nalaz vojnog pravosuđa. Srpsko pravosuđe maja 2008. godine traži pomoć od američkog pravosuđa za superveštačenje. Tako, ceo predmet i svi dokazi dolaze do šefa odeljenja za forenzičku patologiju i medicinska istraživanja okruga Michigan, Sjedinjenih Američkih Država, Ljubiše Dragovića. Uvijek postoji neka barijera iza koje suviše istine nekome smeta. Da li je slučaj Topčider stvar u kojoj suviše istine nekome smeta? Ja verujem da je to tako, ali kao posmatrač, sasvim posmatrač sa strane, ne kao neki aktivni saradnik u istrazi, jer moja uloga limitirana bila u to vreme i ostala na tome. Niko ništa dalje nije od mene tražio da objašnjavam ili da svedočim ili da veštačim na bilo koji način. Gotovo neprimećeno u javnosti prošla je odluka Ustavnog suda od pre 2,5 godine kojom je utvrđeno da je gardistima povređeno pravo na život, a porodicama pravo na pravično suđenje. To je praktično bio presedan u srpskom pravosuđu koji se pozvao na praksu Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu. Ništa se nije desilo čak ni posle takve ustavne odluke. U svakoj pravnoj državi tužilaštvo bi moralo da reaguje odmah. Već 8 godina traje predkrivični postupak i to protiv NN lica za krivično delo napada na vojno lice u vršenju službe. Sve to znači da se ne poštuje ni Ustavni sud, ni najviša sudska instanca. Ta odluka, novo najviša sudska instanca uslovno, jer je on van sistema redovnih sudova. Znači, ne poštuje se odluka Ustavnog suda. Ta odluka se proučava na mnogim univerzitetima sada u celom svetu. Na desetine kolega advokata su me zvali da im dostavim odluku Ustavnog suda, jer je to za praksu Evropskog suda isto dragocena odluka. A u Srbiji ta odluka ne vredi ni pišljivog boba. Možete da shvatite da postoji jedan deo paradržavni koji je iz države iznikao ili je možda još sastavni deo ove države koji na sve moguće načine neće dozvoliti da se ovaj predmet reši. Moguće da je u to vreme možda nekog štitio ili ne znam štitio uslovno rečeno. Ali mislim da danas da se ponovo uzimaju izjave, da se ponovo neke mere preduzimaju i ja sam ubeđen da će isto svako od ljudi dati izjave i dati ono činjenično stanje. Ne verujem da ovo što ima neku u vojsci
da to sprečava, zato što mislim da ovo velika tragedija ne samo za porodice Jakovljević i Milovanović, nego i za vojsku. I mislim da je ovo velika sramota za vojsku, prvo što se to desilo, a drugo što posle 12 godina taj slučaj nije razjašnjen.